Da, samo sam to radila i ove opravice. I to je to. Što ne kažem, nemam ja protiv toga daleko bilo ništa, ali nisam tad razmišljala u tom smislu i u tom smeru. A sad već, kako sam ušla ovde, razmišljam zaista. Ti kažem da malo poradim na grudima i da guzicu moju opet zategnem. Eto, to mi je ono hit. A da guzicu možeš i trenutno. Pa, išla sam ti, koristila sam ono body space tretmane. A ti pomogla? Jo, znaš kako je to? Vrh, vrh. Stvarno, ono, mislim, istopiti masne naslage. Nije da ti gubiš na težini. Znam, znam. Nego, ono, ti istopi masne naslage i ovaj deo ovde. Znači, oslobađate tog tereta, inače mi u godinama kad smo. Mi imamo, ja imam te problem. Pa, eto, ide i dalje na to što bi išao da... Bilo što drugo da radiš, ako ti je to već bilo efikasno. Samo mojemu Zrenjaninu, što je mi je dala licencu za rad, i to, znači, sa njima idem. I sad trebala sam idem posle tog tretmana, trčanje u tim inkubatorima, ja ih zovem inkubatore, znaš, ima na lezeržeće biciklo, i ona stajaće traka u to hodaš. I masažer i oni roleri, stvarno su fantastični. Recimo, bila sam debela 97 kg, veoma brzo sam ih skinula. I onda mi je ovo odavde počelo malo, znaš, da visi više nego zašto je. To mi je, brate, znaš kako pomoglo. A vežba, pa samo vežba. Ti roleri, pazi, ti roleri. I onda ima onaj aparat strujno nešto. Elektrostimulacija mišića? Da. S onim pločicama? Ali ne smiješ više od jedan put nedeljno da ga radiš. Znači, minimum se rade 10 tretmana. Ali to potraje jedno dve nedelje, znaš, jedno dva puta nedeljno, maksimalno, ali da radiš dve regije. I tako da sam to planirala, sad kad izađem, to ću tu upotiti. Pa dobro, znaš šta, u suštini sve znači. Šta god da uradiš, znači. Kako to ne, čače, ja sam divim ženama koje imaju hrabrosti za mnoge stvari da rade neke zahvate po svom telu. A, pa to nikad ne bi uradila što se tiče zadnjice. To je baš kompleksna operacija. Grudi sam radila, usne sam imala, u usnama sam imala biopolimer pre više od 10 godina. I pre 3-4 godine odem da izvadim to, znaš. Bukvalno su mi sekli ovako usne tu i tu, imala sam onako šalove. Ne možeš da piješ čak ni na cevku. Ja sam onako cedila voće pa sam u špric, pa sam špricom se hranila. Znači, bukvalno. U to vreme trajalo? Pa, jedno 12 dana, odnosno 5-6 dana sam se tako hranila, već posle sam mogla malo da žvaćam. Ali sad, na primjer, nemam ništa.